Како лепо! Питам се где смо? Вероватно это наша храна. Управо си! Добила сам ягоде! Како је зрела! Тако је, и мала си среће. Сад я отварам танир. Каква лепа лизалица! Само тренутак! Шта је то унутра? Личи на велику боба швабу. Онда је боље да ти прва почнеш. У реду! Могу ли и я да пробам? Надам се да Ема неће ништа приметити. Како да нећу? Врати ми моју ягоду! Не, хочу я да је пробам. Јоу, остала ми је само петелька. Тако ти треба, Миранда. То су моје ягоде и само ћу их я јести. Како лепо изгледа. Ипак ћу узети мало. Укусно. Зашто је мој танир празан? Где су све ягоде? Миранда, јеси то ти урадила? Не лажи. Морат ћу да ти се осветим. Отвори уста. Али нећу то да једем. Морат ћеш. Како си жестока, Ема. Уј, гадно је гледати. Јеси ли појела све до краја? Али тамо је била боба шваба. О, не. Потпуно сам заборавила на њу. Мамице, у мојим је устима. То је одвратно. Изгледа да је жива. Ужас. Боба шваба трчи у мом бравцу. Шта да радим? Ето ти, ето ти. Рекла сам ти да се не приближаваш. Ема, погодила си. Чудно, али овде нема ништа. Јао, ево је. Зашто си је бацила? Баш ће директно на нас. То је то, нигде нема. Вараш се, буба шваба је на твојој глави. О не, само не ово. Спасит ћу тема, држи се. Имам огромну папучу. Како боли. Хвала ти, Миранда. Изгледа да мој план није успео. Вау, нова храна. Ја отварам прва. Шта? Мала веце шолица? Изгледа супер. Али шта ћеш радити са њом? Нешта ћу смислити, али прво ти скини поклопац. Колико гумених очију, супер! Јо, благо теби. Па, време је да једемо. Одакле почети? Почет ће од овог ока. Шта то радиш, Ема? Престани да се бавиш глупостима. Ма дај, не буди досадна. Супер, баш укусно. Желим да наставим. На реду је друго око. Како је мекано. Одушевљена сам. Сад ме сигурно нећете зауставити. Хоћеш мени дати мало? Не, не. Неће ни мени бити довољно. Тако си смешна, Ема. Уста су ти напуњена очима. И то још није крај. Упс. Изгледа да сам омашила. Пошто си завршила, спремна сам да видим шта је у мојој веце шоли. Видим две лизалице. То је одлична вест. Миранда, бацала си ми омот праву лице, пази! Видим да је јако заузета својом лизалицом, супер! Шта то радиш, Ема? Ово је моја лизалица! Само сам хтела да је отворим да би могла одмах да је поједеш. Не покушавај да ме превариш. Знам да лажеш. Због тебе сам заборавила на веце шолју. Опа, шта је то? Личина пускатеве бомбоне. Да, то јес оне. Морам одмах да умочим лизалицу у њих. Изгледа супер. Сигурна сам да ће бити укусно. О да, сладка карамела и кисели прах се одлично слажу. Неће стати док не појдем све до краја. Ја морам ово да пробам. Шта? Опет ти, Ема? Да то радиш, Миранда? Престани да ме удараш. Извини, нисам хтела. Не, досадило ми је то. Нећу ти опростити. Убитница. Могу ли ја прва погледати јело? Хвала, знала сам да ти неће сметати. Воћна фанта, кул. Никад такву нисам пробала. Отвори је брже. О не, сломила сам нокат. Јадница, дај да ти помогнем. Имам пуно искуства у отварању фанте. Видиш, успела сам. Мирише баш лепо. И ја сам пожелела да пробам. Како да не? Дај ми то, то је моја фанта. Мирис је стварно диван. Сигурна сам да је укус још боли. О да, сјајан је. Могла би и мени да частиш у знак захвалности. Але ако нећеш, сама ће добити оно што желим. Супер, баш освежавајће.
Odakle je ovdje slamka? Ema, opet ti! Čudno, zašto se Fante ne lije? O, Miranda, zdravo, kako si? Kako si mi dosadila već? Nadam se da će mi Fanta pomoći da se smirim. Ups, izvinjavam se. Tvoja limenka mi je odletela pravo u lice. Prestani da se ljutiš, otvaraj tanjir. Ovdje nema tanjira, samo neko crveno dugme. Šta da radim sa njim? Ne znam, probaj da pritisneš. Šta se dešava? Ostavi! Radim sa hemijskim oružjem. Imam nešto za vas. Za mene? Ali ne treba mi ništa. Nažalost, niste pitani. Izvolite, dugme ću uzeti. Joj da, skoro sam zaboravio. Sad je ovdje zona pojačanog zračenja. Miranda, kako si? Jesi li dobro? Doviđenja. To su najkiselije bombone na svetu. Kakav užas. Nisam sigurna da ću moći da ih pojedem. Izgledaju strašno. Ma daj, pa to je cool. Moraš da doživiš nova osjećanja. Super. Izgleda da sam se džaba plašila. Hoćeš li me častiti? Žao mi je, ali želim pojesti sve. Joj, kako je kiselo. Ali sviđa mi se. Izgledaš nekako zbužvano, ali i bukvalno. U redu, ja ću probati. Moram da osjetim to na sebi. Stvarno je kiselo. Super. A gdje su mi nestale bombone? Miranda, rekla sam ti da ću ih sama pojesti. Vrati. Ništa nije ostalo. Izvini, nisam mogla da odolim. Sad žalim zbog toga. Hitno mi treba pokriće. Baš je kiselo. Ne mogu da dotrpim. Sakrila sam se na vreme. 1, 2, 3. Ti počinješ. Wow, pop candy i špric sa sirupom. Zadovoljna sam i imala sam sreće. Super, izgleda cool. Da vidimo šta je kod mene. Šta je to? Liči na mali kovčeg. To me plaši. Plašim se da zamislim šta je unutra. Hajde ja da počnem. Ne smijem ispustiti ni kap. To, uhvatila sam, super. To je slatki sirup. A sad ću otvoriti pop candy. Sigurno će mi se isto svidjeti. Kako lepo svetli, nevjerovatno. Ema, gledaj svoje posla. To je moja hrana, nećeš je dobiti. Joj, ustima mi je počeo vatromet. Super, osjećaj je mnogo dobar. Treba mi još bombona. Jau, cool. Baš neočekivan efekat. Pogledaj, Ema. Mislim da je vreme da te ugasim, drži se Miranda. Nadam se da će sirup pomoći. Hvala puno, Ema. Stigla si na vreme. Sad je red na tebe. Bolje da me nisi podsjećala na to. Plašim se. Bojim se da otvorim kutiju. Ide dim iz nje. Što je to? Ne razumem ništa. Pogledaj bliže. Mislim da je to ljuti načas. Jao, jadna Ema, žao mi te. Kakva noćna mora. To je jako ljuto. Joj, gori mi jezik. Ali moraš pojesti sve, a ne samo liznuti. Izgleda da nemam izbora. Sad će nešto biti. Oh, požar! Već gori! Pomozi mi, Miranda! O ne, samo ne to! Ne gledaj u mom pravcu! Zaustavi to, molim te! Preklinjem te! Vratila sam se! Bar neka dobra vest! Hej, Miranda, gde si? Ovde. Oborila si me. Ne izgledaš baš dobro. A ni ti. Pitam se šta nas čeka. Pileće batake, super. Obožavam ih. Bitno je ne zaboraviti dodati sos. Sa njim će biti mnogo ukusnije. A, u stvari ne, ne mislim tako. Kakav ukusan kukuruz. U njemu definitivno nema nikakvog ulova. Mislim da u mom soku isto. Pogledajte šta imam. Onda ti počni. U redu. Čudno, zašto se moj sok ne lije? Izgleda da nije tečan. Šta da radim sada? Jao, pa to je žele. Ups, slučajno sam pogodio sebe u čelo. Ponaši se pristojnije, John. A još bolje je daj namo malo. Slažem se sa Mirandom. Sklonite se, neću vam ništa dati. Kako si grub. Nećemo ti to zaboraviti. Pa dobro, a sad mi ne smetajte da uživam u svojoj hrani. Gotovo? Završio sam. Nije bilo teško. Imaš odličan apetit. Sad je red na Emu.
Zapravo ne bih htjela da probam svoj ljuti sos. Pretvorit ću se da ga sipam na piletinu, a zapravo neću. Ne, ne, takav trik neće proći sa nama, hajdema. Ja, od ovog sosa ide dim. Sigurno sam da je veoma ljut. Jo, pogledajte, na batoku je bila vatra. To neće biti lako, ali moram to da uradim. Samo ću zamisliti da je to obična piletina bez ljutog sosa. Ne, to nije pomoglo. Gorim, u pomoć. Ema, ne okreće se ka nama. Šta je to? Šta se dešava sa kukuruzom? Jao, pretvara se u kokice. Da li niste ništa zaboravili možda? Polako, Ema, sve je pod kontrolom. Ugasio sam te. Odmah si trebao, hvala, John. Jao, spalila sam pileće batake. A ja sad imam kokice, u svemu treba tražiti prednosti. Kako su hrskavi, super! Oduševljena sam. Hoćemo i mi da probamo? Kako da ne, sklonite ruke. Neću vam dati. Pogledaj, John. Mirandine uši su postale žute. Zašto me tako gledate? I vaši uši su se obojili? Jao, neočekivano. Da vidimo šta nas čeka ovog puta. Crvena žvaka sa ukusom jagode? Baš lepo iznenađenje. Kako lepo miriše. Žvaka je mala, a moja lubenica je ogromna. Vidim da ste imali sreće. Što se ne može reći o meni? Ovo je časa sa živim crvima. Prijatno, Miranda. Hajde, otvori usta. Skloni to odmah, neću jesti žive crve. Nemaš izbora, zato ti savjetujem da požuriš. Hvala, ali tvoj savjet mi neće pomoći. Nije mi lakše od njega. Samo ću zamisliti da je to nešto ukusno. Juj, kako gadno. Moja fantazija uopšte ne radi. Gotovo, dosta mi je. Ne možeš se predati na pola puta. Moraš da završiš ovo. Eto, još jedan glupi savjet. John, ti mi ne pomažeš, a naprotiv sve pogoršavaš. Ovi crvi mi se kreću ustima. Ne mogu to da podnesem. Kako to radiš, ludilo? Mi to ne bi mogli. Pamtit ću taj užas do kraja života. Nikad nisam jela nešto gore od toga. O ne, crvi mi se zaglavili u grlu. Ne mogu da dišem. Nije trebalo da mi ih pljuš u lice. Žao mi, nisam namjerno. Računaj da je to bio znak da možeš da kreneš. Hvala, Miranda. Već sam podelio lubenicu na dva dela, sad je mogu jesti. Kako je mirisna. Ovaj miris me podsjeća na leto. A, žao mi da ti kažem to, John, ali crvena je moja boja, a unutra je lubenica baš te boje. Ja ću je pojesti. Ostavit ću ti zelene kore. Ali to nije fair. Ja sam dobio lubenicu. Život nije fair, da, prihvati to. Eto, možeš uzeti kore. Ne zahvaljuj mi se. Koščice mi također nisu potrebne. Izvoli. Završili smo s tobom. Varaš me. Ove kore su tako gorke. Neću ih jesti. U redu, kako hoćeš, ne teram te. To je već previše. Prestani da me gađaš korama, Ema. Miranda, u tome nema ništa smešno. Prijatelji, tako ste smešni. Pučić od smeha. Zbog vas malo nisam zaboravila na svoju žvaku. Eto, opet je dobila sve najlepše. Nemojte mi zavideti, bolje pogledajte kako ću duvati balone. Odlično, vreme da naučimo Emu pameti. Sad ćemo joj se osvetiti. Ne vidim ništa. Ko mi je probušio balon? Crvena boja ti baš lepo stoji, Ema. Jo, naši vratovi su se obojili. Mamice, to je rak. Kako je strašan, plašim se ga. Stavit ću ga na mjesto. Ti bar razumeš šta si dobila, ja nemam pojma. Ali izgleda super. Osjećam miris prženog krompira, super. Konačno ću moći lepo da jedem. Onda počni, Miranda, puštamo te. Ponekad ste tako ljubazni. Krompirići su tako topli, kao da su upravo izvađeni iz peći. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem ceo tanir. Vreme da se i ja pobrinem za svoju hranu. O, to je slatka lizalica, da vidimo šta je unutra. Izgleda da su to pusketave bombone. O, da.
Sa njima će lizalica biti još lepša. Treba mi još više bombona. To nije fair, svi osim mene su dobili ukusne stvari, a ja moram da jedam ovog strašnog kraba. Probat ću da ga zagrizem. Kako tvrdo. Posjetila me je genijalna misao. Obožavam pomfrit, ovo je najbolja hrana. Čudno, gdje mi je tanjir nestao? Ne osjećam ga. Ema, jesi li ga ti uzela? Nisam ja, nego moj rak. Izvini, nisam mogla da ga zaustavim. Prestani da pričaš gluposti. Odmah mi vrati krompir. Izgleda da će biti nešto zanimljivo. U redu, u redu. Uzmi svoj krompir, a ja ću ponovo probati da zagrizem raka. Šta to radiš? Kuvam, ovaj put ga neću jesti sirovim. Pa to je genijalno. Dobro si to izmislila, Ema. O ne, opekla sam prst. Kako vruće, moram da duvam na njega. Dobro je što imam ovo, sad ću lako izvaditi raka iz vode. Kakav miris. Sigurna sam da će mi se dopasti njegov ukus. Ema, nismo znali da znaš tako dobro da kuvaš. Možemo li da probamo? Naravno da ne. Nemojte ni tražiti. Ja sam spremila ovog raka i ja ću ga jesti. Baš je ukusan sada. Ovdje je puno mesa. To je super. Baš mi se sviđa. Želim još. Dobro je što je ostalo još mnogo. Ispada da ja jako volim meso rakova. Pa izgleda da su svi zadovoljni. Jao, šta je sa našim nosovima? Obojili su se. Ja ću prvo otvoriti. Opa, dobila sam krofnu. Kako je lepa. Taman sam razmišljala o desertu. Napokon ću pojesti nešto slatko. Slatka lizalica, super. A šta je nutra? Škorpion. Tanjir sa bombonama. Kako je lep. Miranda, imamo red. Ja sam prva. Zar ne vidiš da već jedem krofnu? Kako je slatka i mekana. Ne mogu ovo da gledam. Daj mi malo, Ema. Šta si uradio? Zbog tebe sam ujela prst. Izvini, sad ću ti pomoći. Evo, stavi flaster. Bolje ti. Krofna još nikad nije bila tako blizu. Kako je lepa, blago meni. Nisam se nadao da će mi se toliko posrećiti. Ups, za malo nisam zaboravila na flaster. Hvala što si mi pomogao. Ali gdje je moja krofna? John, imaš li šta da kažeš? U stvari kasno je već. Ne želim ništa da čujem. Jedi svoju glupu lizalicu. Šta to radiš, Ema? To je već previše. Lizalice, baš ukusna. Ni tako gadna kao što sam mislio. Fuj, kako to jedeš? A meni se sviđa. To je obična karamela. Ukusna je. O ne, zaboravio sam na nešto važno. Izgleda da imam škorpiona u ustima. Kakav užas. Sklonite ga. Izbaci ga. Kako si nas uplašio. U redu sad ja. Već dugo želim da probam svoje bombone. Ova je bila zelena, znači da je za mene. Ova je crvena, onda je moja. To nije fair. Uzimate sve moje slatkiše. Morat ću da vas naučim pameti. Spremite se. Uskoro će dobiti toliko bombone koliko nikad u životu niste vidjeli. Šta to radiš, Miranda? Skloni pračku. Nema šanse. Snalazite se kako znate. Srećno. Ema, mislim da treba da hvatamo bombone u ustima. To je najbolje rješenje. Joj, izgleda da nije više ostalo bombona. Moram da nabavim još. Žuta bombona! Ne mogu da verujem. Napokon ću moći da je probam. Koliko sam dugo čekala ovaj trenutak. Kakva je, Miranda? Jel ti se sviđa? Da. Uz put, naše ruke se obojili. Ja ću prva skinuti poklopac. Gumeni medo. Kako je velik. Super. I malo si sreće. Čestitam. Najviše volim žele od jagoda. Moram odmah da probam. Neće. Morat ću nešto da smislim. Imam ideju. Vidim pukotinu. Moram je iskoristiti. Odlično. Sad imam veliko pače žele koji mogu lako zakristi. Super. To je mnogo ukusno. Najbolji slatkiš na svetu. Hitno mi treba još. Poješću sve do posljednje mrvice. Sljedeći put pazi šta radiš, Ema. Sad si sva crvena. Miranda, tvoj red. Šta? Gomila sirovih pilećih jaja? Priznajem da to nije ono što sam očekivala da vidim.
Pa šta ćeš, prijetno. Ne možeš da odbiješ, jedi, inače ćemo ti pomoći. Ne, sama ću. Jako će to biti mnogo teško. Juj, to je odvratno. Ne mogu ovo progutati. Dogovorili smo se da ćeš pojesti sve. Daj da ti pomognem. Sad ćemo spremiti koktel od jaja. Veruj mi, svidjet će ti se. Uzet ćemo veći blender i sipat ćemo sva jaja u njega. Tako je. Vrlo je jednostavno. Vidi kako mi dobro ide. Pazi, John, sva ljuska leti u mene. Ja uzvinjema. Pa, vreme je da promučkamo naš koktel. Samo treba uključiti najveću brzinu. Gotovo. Sipat ću koktel u ovu predivnu čašu. Jao, to je prava bomba. Ja bih i sam popio ovo. Hvala, John. Izgleda prilično dobro, ali intuicija mi govori da to uopšte nije lepo. O, da. Opet ukus sirovih jaja? Ne mogu više. Fuj. Zašto si mi to pljunula u lice? Da li je to tvoja zahvalnost? Nadam se da će mi hrana pomoći da se smirim. Iako sumnjam, jer je to zeleni grašak. Ne volim ga. Jedi, John. Sam si rekao da su to pravila. Prvo moram otvoriti ovu teglu. Neće, predajem se. To je lako, gledaj. E, to je to. Izvoli. Hvala puno, Ema, šta bih radio bez tebe? Verovatno ne bih jeo ovaj gadni grašak sada. Možda vredi mu dati šansu? Da. Nije tako loše kao što sam mislio. Mogu pojesti celu teglu odjednom. Nisam mislila da će ti se toliko dopasti. Ali jeste. Joj, šta je sa mnom? Ups, imam gasovi u stomaku. Izvinite. Šta si to uradio, Johne? Sad ćemo da se ugušimo. Žao mi je. Ovo je verovatno kraj. Šta je Vita izmislila? Da li planira da ukrasi automobil? Napravit ću najmekši i najlepši auto na svetu. Sav roze. Da, čak i vrata. Biće prelepo, super. Imam savršen auto, a niko nema takav. Zar nije lep? Jo. Pa, nema veze. Pokazat ću je njoj. Da, imam ideju. Ovo će mi sigurno trebati. Nikakve lepote. Evo vaša naručba. Baš brzo, hvala. Oho, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Sad ću pokazati ovoj devojci šta znači dobar auto. 3, 2, 1, gotovo. Još malo, ovo je najbolje auto u mom životu. Šta je sljedeće? Aha, treba zalepiti šiljci. Sada izgleda zastrašujuće. I na točkove također treba staviti. Savršeno. Šta? Jel mi se čini? Wow, znači tako, jel da? U redu. Neće odustati tako lako. Spolja sam ukrasila, sad moram napraviti lepotu unutra automobila. Mnogo volim mekana sedišta. Sad ću dodati malo detalja. Dakle, roze futrola za volan savršeno odgovara. Jao, kako je mekana. Gotovo. Da, imam najslađi automobil. I naravno, kako bez tebe, druže? Divno. Dodat ću malo svetla. Stavit ću LED trak ovde. Odličan rezultat, svaka mi čast. Alex sigurno neće imati dovoljno fantazije da me pobedi. O, šta je to? Da li je unutra napravila sve roze? Šta da radim? Aha, imam lanac. Moj volan će biti mnogo bolji. Jer će biti metalni, a ne mekani. Ostaje sačekati da se lepako suši. Da, savršeno. Ostalo je malo lepka, tako da ću dodati još nešto. Lobanje će izgledati baš moćno i opasno. Eto, jesam rekao. I još ovdje jednu lobanju. Šta još ima? A, privezak. Super, bravo za mene.
I još jedan detalj. Sada moj volan izgleda zastrašujuće. Moj auto je najbolje. Nisam se ni trudio. Vidjet ćemo šta će Vite smisliti. To je super. Što je to? Da li Alex ponovo kopira moje ideje? Da vidimo. Ukrasio je auto lobanjama? Jel mi zavidiš? Kako da ne? U mom autu ima dovoljno mjesta za sve. Čak i za mog omiljenog psa. Dobar dečko. Ponašaj se lepo. Vidi kakav auto imam. Ovdje ćeš spavati. Kakav užas. Moja beba neće moći da spava na tvrdom. Naručit ću je mekani krevet. Oho, tako brzo. Mnogo ste mi pomogli, hvala. Sad ću sve uraditi. Imaćeš najbolji krevetac. Tako je. Vidi kakva lepota. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da jeste. Odmara ovdje. Svaka mi čast. Napravila sam odličan auto. Vreme je za cool selfie u cool automobilu. Da, baš sam lep. Više neće ostavljati stvari ovako. Uf, kakvo obezbeđenje. Dozvolite. Hajde, požuri. Pitam se šta je tamo. Novac. O ne, to je pas. Ogroman zli pas. Beži. Ko se to čuje? Šta se dešava? Nadam se da se ništa loše nije dogodilo. O ne, moja torba. Da, baš si dobar čuvar. Torba? Da, dobar dečko. Vita, izgleda da je to tvoje. O da, moja torbica, hvala. Nema na čemu. Ej ti, čuvaj moje stvari. Nadam se da se lopovi neće vratiti. Kakva dobra igrica. Ne mogu prestati da igram. O ne, baterija se ispraznila. Šta sad da radim? Da, znam. Bolje igrice na telefonu može biti samo igrice na konzoli. Čak i mama je odgovarajuće mjesto za to. Ostaje samo dodati TV. O, da, odlično. I konzolu stavit ću ovdje. Još mi trebaju vreće za sedenje. Da, odlično, sad se može igrati. Idemo. Ogo, šta je to? Zdravo, brate. Zdravo? Pridruži se. Wow, kako zabavno, sviđa mi se. Kakva sam lepa. Šta se dešava? Da li to igraju igrice? Aha, zabavljaju se bez mene. U redu, pokazat ću vam kako se treba zabavljati. Stavit ću kutiju ovdje. Otvorit ću gepek. Stvari za žurku, savršeno. Zvučnik ovdje. I drugi ide pored. Tako je. I naravno, za pravu žurku je potrebna disko kugla. Što više svetla, to je bolje. Zato ću okačiti svugde rasvetu. Pa, to je to. Moja žurka je spremna. Savršeno. A sad, muzika. Pogledajte kako se zabavljam. Pridružite se. Šta je to? O, cool. Hajmo tamo. Da, idemo i mi. O, ja. Došli su moji prijatelji. Hajde zajedno da se zabavljamo. Ali zašto se Alex ne zabavlja sa nama? Igra sam. To sam ja kriva. Moram da učinim nešto. Alex, hajde kod nas. Biće zabavno. Baš lepo, ali imam bolju ideju. Hoćeš li odigrati jednom sa mnom? Da, naravno. Ali pazi, nikad ne gubim. Pokazat ću ti kako treba igrati. Oho, ovo je stvarno zabavno. Hvala što si me pozvao. Nema na čemu.